Aleksandar Rodić, Aki. Trenutno živim i radim u San Francisco za kompaniju Google. To možete što je zanimljivo. I pričat ću vam prvo o svom putu ka toj kompaniji, a onda ću vam predstaviti neke zanimljivosti iz oblasti koju se bavim i neke najnovijih projekata koje se bavim. Pre nego što počnem da pričam o sebi, htio bih da saznam malo više o vama.